Da li smo, kad je krenula objava ko su gosti u emisiji, pa su evo i gledalci, to jest i korisnici društvenih mreža našeg Instagrama, postavili su tebi neka pitanja. Da, ali to su realna pitanja. Realna pitanja, izvoli samo 3-4 komade. Dobro. Kakve su šanse da snimiš duet sa Severinom? Pa, velike. Mislim, što da ne. Jeste ikad pričala od doma? Pa pričale smo u nekoliko navrata. Ali nekako nikako ta pesma da se dogodi, nikako da preuzme neko inicijativu. Ja mislim da stvari prosto dolaze u pravo vreme i onda kad treba da se dese. Tako da desit će se to sigurno. Mi smo lepe energije. A ti nisi mnogo dueta imala? Pa ne, samo Emina. Emina i Ognjen Radivojević. I to je to. I pričala se da ste ti Emina, ok, ono kad, ja čujem da se planira novi duet. Pa Emina i ja smo se sreli pre par meseci na jednom događaju gde smo prvi put smo u Amidžiju izvele gospodine. I to je jedini. Mislim da je pesmi ipak trebala malo promocije i da smo nekako nepravedno zapostavile, ali kad smo izašli na scenu, ja sam osetila takvu energiju. Znači, kad sam je pogledala u oči, bukvalno jeza i ježenje i onako baš sam ja osetila. I kad smo završile pesmu, posle u backstage-u kažem, još, to je meni bilo dobro. Koliko smo se, kako klinci kažu, izbondovale. Ja kažem, i meni isto bilo predivno. I ona se javila nekoliko dana kasnije i rekla, imam pesmu. I ja sam je čula i rekla, reci kad i gde, slobodna sam baš tada. Znači, to se definitivno planira. Pa, ako Bog da, da. Znate, od prilike kad? Pa, planiramo septembar. Septembar, okej. Pa evo, ja znam da će premijera biti ovde. Naravno. Više, gospodine, je dobra i posle toliko godina. A jel znaš možda kako se zove nova pesma? Jel imate ime? Pa, nemamo ime, ali refren kreće ne mogu, ne mogu. Muško ja da vidim. Dobro, obe ste u nekoj sličnoj situaciji vjerojatno bile u tom trenutku. Pa, ja ne znam kako je sad situacija kod nje, ali meni je i dalje. I dalje ti okej. Pa dobro, ona je imala te malo lomove, brače, ali nadam se da je ona sada okej. Dobro, evo, čuli ste ekskluzivnu informaciju. Pitanje broje, kad se opet udaješ? Neko pita. U septembru. Okej, koja je tvoja omiljena izjava, Nataša Bekvalec? Da li možeš jednu da izdvojiš? Pa, zavisi. Rekla sam da to sam sve ja rodila, ja stvorila. Sve su to moje izjave. Sve su to moje izjave. Da. Zašto nije Brineta, šta je tu toliko strašno? Neko je pitao. Ko je rekao da je strašno? Pa nešto, bila si Brineta, pa je to nešto nestalo valjda iz spota kad si Brineta. Pa zato što volim da me ljudi podcenjuju. Kad sam plavuša, onda me podcene i onda sve preko toga je fenomenalno. Čekaj, a to nema veze kao što si nije svidjela kako izgledaš? Plavušama je generalno lakše u životu. Ja uvek biram lakši put. Znači, u liniju manjeg otpora. Evo fotke tebe kad si Brineta. Pa evo, kao, jedan moj prijatelj mi je rekao, kao dobrodržeća studentkinja neka, kao, ne, rekao je veterinarsku ambulantu da imam. Ali kao fura modu. Moderna si svakako. Pa dobro, ok. Znači, to je jedini razlog zašto je to izbačeno iz spota. Pa da.